pristupa muškarcima izgleda više nego ženama. Generalno, penis ne može da bude suviše mali, možda može da bude nedovoljno veliki, s obzirom da je ženska vagina u prvih 7 cm osetljiva. Prosečna veličina penisa je negde oko 14-16 cm i meri se isključivo onda kada je penis uzdignut u stadijumu erekcije. Tako da, generalno, ne postoji dovoljno mali penis oko koga vagina ne bi mogla da se prilagodi i previše veliki penis, jer znamo da na kraju krajeva i beba koja ima 2-3 i po 4 kg tim putem prolazi. Tako da je to pitanje koje je verovatno mnogo važnije i zanimljivije muškarcima i možda mnogo bolnija tačka nego što je ženama.